Pomaže Bog, narode, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Pričamo, pričamo o veri, naciji i tradiciji. Pravoslavlje ispunjava želje. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Slušajte nas na Bum Bum radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode, narode moj. Pomaže Bog, drage braće i sestre, poštovani slušalci Bum Bum radija. Emisija Pomaže Bog, narode moj upravo počinje. I s obzirom da se nalazimo u pripremnom periodu pred veliki časni post i iako smo više puta govorili o temama koje se odnose kako na sam post, tako i na vaskršnji post, zbog velikog značaja časnog posta i našeg saučestvovanja u njemu, u ovoj emisiji govorit ćemo o smislu vaskršnjeg posta. Naravno da post ne čini samo uzdržavanje od mrsne hrane, nego i trud da u te dane pokušamo da ispravimo ili ispeglamo one delove naše duše koji su potamneli od briga i problema sa kojima se svakodnevno suočavamo. O smislu vaskršnjeg posta danas razgovaramo sa ocem Jovanom Babićem. Bog pomogao, Bog blagoslovio sve nas. Otac Jovan Babić, paro hrama Svetog Arhangela Gavrila u Humskoj ulici, podsjećanja radi. I na početku emisije da kažemo, a mi to već dobro znamo, ali zaista nije zgoreg ponoviti, osnovni cilj posta jeste očišćenje duše i tela od telesnih i duševnih strasti, kao i proslavljanje Boga i njegovih svetih. Pravi post, dakle, ima dve strane, telesnu i duhovnu, i sastoji se, kao što smo rekli na početku, kako u uzdržavanju od mrsne hrane, tako i u uzdržavanju od rđavih misli, želja i dela, umnožavanje molitve, dobročinstva i vršenja svih evanđelskih vrlina. O svemu tome i o dubljem smislu vaskršnjeg posta govorit će nam otac Jovan. Ali pre toga, oče, recite nam, zašto mi uopšte postimo? Pa najbolje bi bilo da krenemo zaista od početka. Vidite ovako, majka crkva, koja je 20 vekova putevoditelj svojoj deci, nama hrišćanima pravoslavnim, i sva mudrost u njoj, koja je kroz vekove se nizala, kroz velike podvižnike, oce, učitelje, prosijavše unutar naše crkve, je dobro primetila da je naša psihologija pre svega zasnovana na neizlečivoj porivu da budemo sebični, na neizlečivom porivu da razmaženo želimo da nađemo šire, a lakše polje svoga života i da ne volimo da idemo užim, a težim putem svoga života. I da sa lakoćom se od Tvorca, koji nam je usahnuo mogućnost da živimo, sa takvom lakoćom odričemo i okrećemo mu leđa, porinuti u neke sasvim prolazne i plitke brige koje su uvek prisutne u životu svakoga od nas i bilo da smo mi preokupirani i zaneseni tim brigama, bilo da nismo, one će biti tu i uvek će biti tu. I kao što vidimo kroz vekove, ljudi su, posebno naši preci, preživljavali i mnogo strašnije životne okolnosti nego što su naše, ali nekako smo skloni po toj svojoj razmaženosti i sebičnosti da naše živote i naše vreme i naše stanje, bilo unutar porodice, bilo unutar opšte u društvu, proglašavamo najtežim, najmračnijim, najneizglednijim na uspeh, a vidite da niko nije od briga i problema umro kroz svoje iskustvo koje imamo kao hrišćani 2000 godina i da su ti trenuci kada treba da damo i svoj život za veru sasvim u nekim drugim poljima i realnostima od ove u kojoj sada mi živimo. Prema tome, budući da je to sve tako,
post je neizostavno blagotvorno sredstvo kojim majka crkva nas želi da vrati na put bogoljublja, čovekoljublja, to jest jednom rečju hristoljublja, jer hristoljublje je bogoljublje i čovekoljublje prigrljeno u njegovoj jednoj jedinstvenoj ličnosti Boga čoveka. Život svakog pravoslavnog hrišćanina treba, kao što kaže otac Jovan, da bude podvižnički u stvari, to znači, bez našeg duhovnog i telesnog truda potpomognutog Božijom blagodaću nemoguće se osloboditi sile greha i sjediniti se sa Gospodom. I upravo u ovome treba napomenuti i naznačiti još jednu stvar, da kažemo, a to je sama važnost blagoslova za podvige. Nije samo da mi možemo da činimo podvige tek tako sami kako želimo i kako mi hoćemo, dakle, važnu ulogu za podvige upravo igra i blagoslov. Da bismo se bolje razumeli, bolje je da napravimo jedno poređenje i jednu stilsku metaforu. Pogotovo mlađi ljudi, pogotovo oni baš jako mladi ljudi, adolescenti i studenti, ali od toga nismo i od toga imuni nismo ni mi koji smo recimo u nekom srednjem dobu, pa čini mi se ni naši stariji verujući ljudi. Pogledajmo naš odnos recimo prema telu, posebno kad smo mladi. Sve ćemo učiniti da telesno ljudima za njihove oči budemo što lepši, jači, bolje oblikovani, zdraviji. Mladići i devojke će baviti se sportom, trenirati. Devojke će se pomagati raznoraznim sredstvima. A kada nastane malo veći problem da je neko ima preteranu telesnu težinu, da nema volju da svoje telo oblikuje tako kako bi želeo, kome se obrati? Devojke se obraćaju masovno danas nekim fitness instruktorima, mladići se obraćaju nekim trenerima, što samo po sebi stvarno nije loše, jer traže pomoć da neko ko je učeniji i ima veće iskustvo u tome pomogne. To je jedna divna metafora kao odgovor Daniela na vaše pitanje. U duhovnosti je tek sve osetljivo. U oblikovanju naše duhovne lepote je tek sve osetljivo. Daleko osetljivije nego u prostoru negovanja telesne lepote. Svedok sam kao sveštenoslužitelj, a sveštenik sam 7 godina, duhovnim sam mnogih i sadašnjih i bivših učenika pitomaca Vojne gimnazije i Vojne akademije, nekih i oficira, jer znate da sam godinama to radio, to je bila moja misija. Mnogo puta sam bio svedok u tom svom svešteničkom iskustvu da post koji nije pod blagoslovom, koji nije u savjetovanje sa duhovnikom ili bar sveštenikom kojeg nečije srce smatra i doživljava na neki način prijateljski i da ima nekog poverenja, jer taj lični odnos je jako važan u tome, dovede do toga da čovjek kaže, pa ja sam mnogo bolji od drugih. Pogledaj, pa ja postim sve postove, ja se molim, ja idem u crkvu, a u duši pukotina i ponor. Ne da nije ispunjen cilj o kome ćemo kasnije pričati posta, nego je najgore stanje svesti se dogodilo zvano oprelešćenje. Kada čovek obdaren slobodom da rasuđuje, obdaren slobodom da vidi, svoju slobodu zamračeno zloupotrebi i proglasi sebe jako dobrim hrišćaninom. I toliko zaslepi, toliko mu debele zavese padnu preko očiju njegove duše, da u stvari ne vidi da je on potpuno pod vlašću pakla, jer je u samoobmani, samodovoljnosti, svoje gordosti. Dakle, draga braćo i sestre, ne činite podvige bez blagoslova. Ne činite podvige bez rasuđivanja,
a među nama, poslenicima na njivi Božijoj, nama sveštenoslužiteljima kojima je rukopoloženjem dat blagoslov i vlast, da vas u tome rukovodimo i pomažemo, imate pravo da birate od nas sa kim vi želite, da se savjetujete i da pratite naše savete. Jednog birate. Ne valja da budete svaštari, i to sam video. Pa ispovedam se kod jednog, pa ne mogu ja baš njemu sve da kažem, aj malo kod drugog, pa malo kod trećeg, pa idem u 550 manastira, pa ona je veliki duhovnik, pa ova je, a ti brate ili sestro ne učini ništa za sebe. Ti napravi jedan cirkus duhovnosti, a ne podvigu duhovnosti. Ne radite to, ljubim vas. Budite odgovorni za svoje spasenje, ne budite cirkusanti u pravoslavnoj duhovnosti, kad vas molim. Dakle, čuli smo koliki je značaj blagoslova za sve kod nas u pravoslavlju, pa i za sam post. Post je u pravoslavnoj duhovnosti, on zapravo zauzima veoma važno mesto i bez njega nema napretka ni u jednoj hrišćanskoj vrlini. A koji je cilj posta? To je tema o kojoj mislim da treba i najviše danas ovde da razgovaramo, jer koliko god godina da rastemo u veri i u crkvi i na kojem god položaju da smo, mislim da toga iznova i iznova i iznova treba da se opominjemo. Vi, Danijela, pomenuste dve strane posta, onu fizičku, telesnu, koja se najpre tiče hrane i pića, šta jedemo i šta ne jedemo, i onu suštinsku, duhovnu. I kada pričamo o cilju, cilj svakako ne može da se nađe u toj nižoj, fizičkoj, materijalnoj, odnosno dimenziji koja se tiče hrane. Ona svakako ne sme da se zanemari i ne sme da se iseče i da se kaže, pa nije bitno šta ja jedem ili ne jedem. Jer ide jedna mudra narodna izreka, ali koju srpski naš divni narod, ali i mnogo grešni narod i često neverni, zna da strašno zloupotrebi. Toliko puta čujem u kontaktu sa parohijanima, znaš šta, pope, greh ne ide u usta, nego iz usta. Potpisujem. Velika istina. Ja se skroz sa tim slažem. Greh ne ide u usta, nego iz usta. Ali slažem se ograničeno. Nije baš da uvek to stoji. Ali mudrost narodna je ciljala na veliku istinu. A to je da darom govora, koji je plod dara razmišljanja, pokretačem našeg uma, mi takvo zlo možemo da učinimo drugima, da je to zastrašujuće, da može i sami demoni da se postide koliko je čovjek sposoban da učini zlo. No to nikako ne znači da ako prevashodno greh izlazi iz usta, to nikako ne znači da u obrnutom smeru metaforične analize ove narodne mudrosti ne može da bude ogrešenja. Jer da se podsjetimo, prejedanje, prepijanje, narkomanija, razbluđivanje, sve to i te kako može da ima veze i sa ovim drugim smerom. Na najgori, najodvratniji, najprljaviji način koji je primeren samo životinjama, koje opet ne mogu biti zato okrivljene, jer im je od Boga dato da nemaju bogolikost u sebi, to jest dar slobode volje i rasuđivanja. Ta polja na kojima mi treba da delujemo je ono osnovno, od hrane, post hranom, a onda i to drugo delo koje se odnosi na naše unutarnje biće, na to duhovnost, na ispravljanje, na, kao što smo rekli na početku emisije, na neki način i na peglanje naše duše. Ja još nisam ni rekao koji je cilj posta. Ja sam znači pravio pripremu za to. Sada je možda došlo vreme da kažem kako ja vidim koji je cilj posta.
reče Sveti Vasilije Veliki, čini mi se da o tome mnogo vodimo računa, a to kaže i Sveto Evanđelje koje ćemo čitati na nedelju praštanja. A vi kad postite, namažite uljem glavu svoju, da ne vide ljudi da vi postite. Jer uđite u klijet svoju kad postite, ne hvalite se javno pred ljudima da postite. A da li ste vi, na primjer, Danijela, razmišljali šta to znači zapravo rečenica nama u 21. veku, a vi kad postite, namažite uljem glavu svoju. Jeste razmišljali vi nekad o tome? Nisam i ne znam ni šta znači. Je to stvarno ovako kao rečenica nama ljudima u 21. veku može da znači, Bože, zašto bi ja mazao uljem glavu svoju, mislim u čemu se radi ovde. A vidite o čemu se radi. Ne zaboravimo da su novozavetni tekstovi pisani u polovinom prvog veka i Jovanovo evanđelje pred kraj. Tada nije bilo ni šminke, ni ruža, ni tih nekih hemijskih pomagala, nego su se ljudi ukrašavali samo darovima prirode. Pa uljom su mazali kosu da bi bili za ono vreme moderni i lepi. To su radili ljudi nekad, uljem su se mazali. Pa i danas naši momci, pre svega momci, pošto mnogo duhovne dece među njima su momci u mom stadu, to rade. Kad hoće pred devojkama da budu lepi, primećeni, i te kako mažu sada nekim hemijskim uljima glavu svoju. Ovde se radi o prirodnom. Šta je ovde hteo evanđelist da nam kaže? Ne treba ovo bukvalno i glupo shvatiti, da je sad hteo da kaže, ajde žene, našminkajte se od ponedeljka, stavite ruž na usne, ajde stavite rumenilo neko, ali je hteo da kaže, budite normalni i isti kao i uvek, u smislu svoje pojavnosti među ljudima. Nemojte licemerno, zato što je počeo post, izigravati nešto što vi niste. Jer darovi podviga treba da se vide do kraja postnog podviga, a ne da se veštački prezentuju, da tako kažem, eto post je i sad ću ja odjednom sve da menjam u svojoj pojavnosti. Sad ću odjednom ja svaki dan suknju da nosim na posao, sad ću odjednom da povezujem maramu svaki dan, da ja uopšte to ne kritikujem, čak smatram to divnim, ali kritikujem način kako da se u takve oblike ponašanja dođe. To nas evanđelje upozorava. Budite ono što jeste i kad postite. Ne budimo licemerni u svom spoljnom prikazivanju drugim ljudima. To je ono što nas sad u nedelju evanđelje koje nas uvodi u dane velikog posta upozorava. Kao što vidite, ja još nisam odgovorio na pitanje šta je cilj posta. Nastavit ćemo o cilju posta nakon reklama. Taman, evo, vreme je za reklame. Ostanite i dalje uz nas sa nama danas u emisiji Pomaže Bog narode, moj otac Jovan Babić. Pišimo ćirilicom, tako ćemo je najbolje zaštititi i sačuvati. Ne prekidajmo desetovekovnu tradiciju. Pišimo ćirilicom. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Smisao vaskršnjeg posta, tema današnje emisije Pomaže Bog narode moj, u tome nam pomaže naš dragi prijatelj, otac Jovan Babić, paroh crkve Svetog Arhangela Gavrila u Humskoj ulici. Rekli smo da je pravi post, dakle da on ima dve strane, onu telesnu i duhovnu. Recimo, Sveti Vasilije opominje na sledeći način: korist od posta ne ograničava i samo na uzdržavanje od jela, zato što je istinski post udaljavanje od zlih dela. Post obuzdava slastoljublje i stomakov gađanje, međutim on istovremeno oslobađa čoveka od tiranije duševnih strasti i rđavih pomisli. Evo, upravo uz ove reči Svetog Vasilija, da nastavimo, oče Jovane, o samom cilju posta. Nismo sve rekli do kraja. Odnosno, ja još nisam ni rekao šta ja smatram, odnosno, naravno, ja sve isto smatram što je veliki sveti Vasilije Veliki smatra, jer on je moj učitelj, kao i svima nama.
mi smo mali pred slavom i svetlošću njegovom, ali svi smo obdareni nekim darovima da ponudimo jedni drugima ono što imamo. Vidite ovako, sada ću konačno odgovoriti kako ja vidim cilj posta i kako svoju duhovnu decu ja učim. Rat. Rat je jedno mnogo tužno stanje jedne velike nesreće. Prvi rat je bio između anđela zamračenih i svetlih. Jedne je vodio lučonosac Lucifer, sada Satana, a drugi svetle je vodio veliki vojskovođa nebeski Mihajlo, i to je bio prvi rat. Kasnije se izrodilo mnogo ratova, počev od Kainovog ubistva brata, i evo svedoci smo takve tuge u tome. I kakve sad veze ima priča o ratu sa ciljem posta? Neverovatne veze. Postoji jedan daleko teži rat koji nismo uopšte tako često voljni da vodimo, a ja vam kažem da možemo kompletan podvig posta baciti u vodu i uopšte ne postiti ako nemamo odlučnu volju da taj rat ratujemo. U tom ratu nema nikakvih spoljnih neprijatelja. Nema nikakvih vidljivih neprijatelja. Nema ono protiv čega sebe štiteći napadamo, misleći da sebe branimo. Taj rat je suština posta i njegov cilj, a to je rat sa samim sobom. Dakle, po mom mišljenju i mojoj formulaciji, cilj hrišćanskog posta je rat sa samim sobom. U meri u kojoj svakodnevno kroz tok posta jačamo svoje nastrojenje da što odlučniji budemo borci u ratu sa samim sobom, da što odlučnije bombama smirenja, bombama duhovnog požrtvovanja, bombama umnog kočenja protiv našeg uma, koji je u suštini često veliki bludnik, a da objasnim, kad kažem bludnik, šta ja podrazumevam pod tim, nije, draga braćo i sestre, blud samo u polno-telesnoj sferi čovekovog postojanja. Blud je svako lutanje naše, svako okretanje leđa Bogu i svemu Božijem i svako mudrovanje naše umno kojim rušimo Boga i poredak njegov u duši svojoj i u životu svome. To je definicija bluda. Naš um je često loš gospodar našeg celog bića i često je bludnik, neverni bludnik Bogu i Božijem u životu našem. Rat sa njim je jedan od najvažnijih strana rata sa samim sobom. Jer kada on nas vodi putem bluda, to jest lutanja, nesmirenja, gordosti, sebičnosti, razmaženosti, prepotentnosti, sebedovoljnosti, sebeuzvišenja, poniženja drugih, mišljenja da smo mi veći, bolji, Bogu ugodniji nego oni sa kojima dolazimo u dodir, naši bližnji. Kada on to radi, draga braćo i sestre, upozoravam vas na sledeće. Jer znate šta on metaforično pravi u našem biću? U našem biću pravi vir. Zamislite jednu vodenu površinu u kojoj vidite vir. A tačno ispod tog vira vidite komad zlata. I to zlato ispod tog vira sija. Vir je toliko jak da se vi ne usuđujete da uskočite u tu vodenu površinu, da uzmete to zlato koje
nasvađuje vaše oči, jer se plašite da će vir da vas odvede i utopi. I onda šta obično čovjek bi svaki uradio? Stao bi na obali i čekao i verovatno bi molio Boga da vir se ne spusti do dna. Znate kako vir napreduje. Prvo je pri površini, pa je sve dublji, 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 dublji i onda na kraju može da dopre i do dna, ako je jedan ogroman vir. Tako vam je i sa virom bludnog mozga, kada ne vodimo rat sa samim sobom i sa bludnim mozgom. On pravi sve dublji vir, jer znate sa kojim ciljem? Sa ciljem, ako je moguće, da tim virom usisa zlato bića vašeg. A šta je zlato bića našeg? To je srce naše. Koliko puta jedni drugima kažemo predobro srce imaš, a ludu pamet imaš. To vam je to. Luda pamet, ako može, bi da spusti taj vir duboko do samog srca i da nam otme dobrotu našeg srca. A ako smo to dopustili, da bludni gospodar um virom zamuti čistoću i dobrotu srca našeg, došli smo u ono što se kaže loš si čovek. A ko od nas želi da pristane na to da smo loši ljudi? To niko ne želi da pristane. Moja duhovna deca, nekad koristim vaspitno tu formulaciju, kako si me razočarao, koliko si ispao loš čovek. Znate li vi koliko oni to neće da prihvate i koliko ih to najviše povređuje i kažu mi, oče, zašto me ovako povređuješ? Kad kažem ti si glup, ti si ovakav, onakav, da se pogrešno ne shvatimo, to naravno razgovaram sa najbližom duhovnom decom, da oni znaju dobro da je to i sasvim nekih drugih ciljeva, da ne uči grubo, mislim, našim slušalcima. Pristaju, znači, na te formulacije, ali na formulaciju kako si me razočarao, koliko si loš čovjek ispao, pobuna. Ja se nadam da ste me razumeli i da sam dobro objasnio šta je cilj hrišćanskog posta. Mislim da smo svi odlično razumeli koliko je važan sam post i taj rat sa sobom samima i sa onim delovima koji su tamni. Dakle, ono kako i kažu sveti oci, postom se čisti čovekov um i on se uzvodi ka nebesima i nemoguće je čista i sabrana i molitva i isticanje bilo koje hrišćanske vrline bez i duševnog i telesnog posta. Međutim, naravno da je najvažniji cilj posta upravo da uz njegovu pomoć steknemo zajednicu sa živim Bogom. I kada idemo ovim stazama, ovim putem, idemo putem posta i znamo šta nam je činiti, dođemo, Bože zdravlje, i do kraja posta, ali onda nešto zaboravimo. Zaboravimo da je u stvari i važna, i koliko je važna i sama rekapitulacija samog posta. I možda i neka duhovna preporuka, oče, setila sam se jednom, mi je neko ispričao da je patrijarh Pavle govorio da treba da uzmemo tokom posta jedan svoj problem, jedan svoj, nazovimo tako, greh sa kojim ćemo se posebno boriti, ili neko to zove jedan kamenčić mali, a nije neki veliki kamen, ali kako god, i da onda zapravo boreći se sa tim svojim problemom, kada dođe kraj posta, napravimo i tu rekapitulaciju, da li smo uspeli sa sobom da se izborimo ili ne. Da, ja bih samo podstaklo me Danijelino rasuđivanje. Naravno, rad sa samim sobom nije ništa drugo do vraćanja u naručje Božije. Mislim, to jednostavno je neodvojivo jedno od drugog. U meri u kojoj smo sve ubeđeniji borci protiv svega lošeg u nama, u toj meri smo sve dublje u njegovom naručju. Velika subota, taj slavom Božijom obasjani dan je dan za rekapitulaciju. Tužno je da smo 48 dana putovali kroz veliki post i post u čast strasne, odnosno stradalne sedmice, a da nismo poslednjeg dana njegovog odvojili dovoljno vremena da izvršimo smotru svega učinjenog.
ako je duša čovekova tako osjeća, može nakon svetle sedmice, a to je ta sedmica kad slavimo najveći hrišćanski praznik Vaskrs, da ode kod duhovnika, znači 7 dana kasnije, tamo od Tomine nedelje, i da porazgovara o tome šta je duša rasudila kad je vršila smotru svojih podviga. To malo hrišćana radi, a to je jako važno da uradi. A zašto sam rekao posle svetle sedmice? Ne mešajte, draga braćo i sestre, vreme posta i vreme radosti i slavljenja. Nema ispovedanja u svetloj sedmici. Nema bavljenja svojim grehom u svetloj sedmici. To je naruženje praznika nad praznicima. U vreme posta se kajemo gresima, treba mnogo da bavimo. U vreme slavljenja praznika nad praznicima postoji samo On, car i gospodar, i njegovo vaskrsenje. S tim treba da ustajemo svakoga dana svetle sedmice. S tim treba da živimo svakoga dana svetle sedmice. S tim treba i da idemo na počinak uveče svakoga dana svetle sedmice. Jednom sam u jednom selu zaista bio sablažnjen. Treći dan Vaskrsa, ljudi za pevnicom pevaju: pokajte se, grešni rode. Pa to je toliko nepoštovanje praznika nad praznicima. Tada nije vreme za to. Sve je u svoje vreme. Ne zaboravite reči svetog Jovana Zlatoustog i njegovo vaskršnje slovo. Sve je tamo rečeno. Upravo tako, oče. Važno nam je ta rekapitulacija posta da se učini i da mi u stvari znamo da je, šta je, nije to suština, ali postoji još jedna zabluda koja treba ovde da se otkrije kada je post u pitanju, a ta zabluda je da je post obaveza, a ne radost života. Dakle, sam pristup prema postu kao radosti. U jednom biltenu jedne parohije, čini mi se u američkom, na američkom kontinentu, naše pravoslavne je pisalo: eto, treba da postite 7 dana da biste se pričestili i gledajte da to najkasnije uradite do cvetih. Sve po svojim snagama i slabostima. Nijedan duhovnik ne može sebi da dozvoli da osuđuje nekoga ko nema snagu da posti ceo post. I kada prilazi verujuća duša i traži blagoslov da posti, a rekli smo da se bez blagoslova ništa ne radi, reći ću svoje rasuđivanje i ogradit ću se da to možda nije rasuđivanje drugih sveštenika. Ali ovde sad priča otac Jovan Babić. Ako ti, sestro ili brate, misliš da su tvoje sposobnosti da postiš jednu nedelju od velikog posta, moj blagoslov, ako mene bi takav neki, tako dođe brat, sestra, pita, da to može biti samo 7. Jer posti se zbog Vaskrsa, a ne zbog obaveze radi. Ako je ovo vaskršnji post i misliš da možeš da postiš samo jednu nedelju, onda ćeš dobiti blagoslov da postiš one dane koji će te dovesti da na Vaskrs se pričestiš. Nikakvog, besmisleno je za mene i moje rasuđivanje. Postio sam prvu sedmicu, pričestio se na kraju prve sedmice i to je to. Ja sam srećan hrišćanin. Pričestio sam se, ispunio sam, a to što se ja na Vaskrs neću pričestiti, to me uopšte nimalo ne uzbuđuje i ne uznemirava. Vaskršnji post. A ako hoćeš da postiš 2 sedmice, e onda mogu da blagoslovim da ćeš postiti prevashodno 7. da bi se na Vaskrs pričestio, i eto sad 1. kao uvod. I naravno da ću ja da se trudim i objašnjavam, radi na sebi iz godine u godinu da dođeš da postiš ceo post jedno. Ali ne možemo sa pozicija osuđivanja ići, jer ćemo ljude uplašiti i odbiti od crkve. Upozoravam one koji su revniji u tome da ne ubijaju u pojam bližnjeg ovim. Upozoravam. To je jako važno. I to treba da imamo negde na umu. I žalosna je duša naša ako je post obaveza. Žalosna.
Govoreći o samom smislu vaskršnjeg posta, oče, ono, došli smo do kraja emisije, ali suština pre svega je zapravo ljubav, složit ćete se sa mnom, jer iz ljubavi, eto, rekli smo, ne treba da bude post ni obaveza, nego radost, a šta je radost nego ljubav. I eto, da ostavimo kratko poruku za kraj našim slušalcima vezano za ovu temu, a praktično uvek je ista poruka i praktično ista tema. Ali uvek na drugi način može se kaže, otac Jovan će reći u svom stilu, želi vam od ponedeljka da budete gorostasi najlepšeg rata, rata sa samim sobom, koji će vas uvesti u nasledu ljubavi zajednice sa Bogom i decom njegovom. Hvala vam, oče Jovane, što ste bili gosti danas emisije Pomaže Bog, narode moj. Slava Bogu. Poštovani slušaoci, dragi prijatelji Bum Bum Radija, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Pomaže Bog, narode moj. Ostanite i dalje uz nas u nastavku Moja dva sata. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum Radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bum Bum Radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj.